Dobar dan, pčelari, pčelarke, svi ljubitelji prirode, pčela. Evo me, danas sam došao malo na pčelinjak da vidim situaciju. Situacija je generalno u redu, nema nekih većih problema. I čisto sam htio danas da pokažem jedan način koji koristim već godinama utopljavanja pčelinjih zajednica. Prošle godine sam uradio jednu promjenu, nisam na ovaj način utopljavao i iskren da budem, evo malo tu su i posljedice toga. Evo, to je sve ovo sada suvo, sve to davno se osušilo, ali kažem, eto, to su neke posljedice. Ne bih više da kažem o toj temi, sve je rečeno više puta, tako da ipak ću se u buduće držati ovog starinskog načina koji mi se pokazao dobro. Da li ću nešto menjati u budućnosti ukoliko se pokaže dobro, naravno da hoću, ali kažem, evo, ovo je jednostavan način, jeftin način, ne treba vam ništa posebno, neka velika ulaganja, osim malo dnevne štampe ili ti običnih novina. Evo, bacit ćemo malo pogled na ovu pčelinju zajednicu, čisto da vidimo kakva je tu situacija. Evo, tu su pčelice. Treba biti, da kažem, pažljiv, da ne lupam tu, da ih ne uznemiravam previše, jer previše uznemiravanje u ovom periodu i nije dobro. Evo, tu su one dole. Sad neko će pomisliti da nema mnogo pčela, ali ovo su DB, duboki ramovi su, tako da su one povukle dole. Da kažem, negde u sredinu košnice. Evo, i čisto da pokažem što se tiče zaliha, evo, ovo je sa strane hrana, znači hrane ima, evo, ovaj posljednji ram je puncat. I to ovdje u ovoj košnici preko 90%, reću možda i 95% je prirodni med. Ima i malo prihrane, ali kažem, sve je to uglavnom sve je to čist med, znači ostavljeno mi je bar 10 do 12 kg, tako da ova zajednica nema nikakvih problema što se tiče hrane sa prezimljavanjem. Sad sve ostalo, kažem, treba čistiti dobro varovu i u principu to je to od nas pčelara. Evo, malo sam izmenio, ovdje ima 2023. 23. Samo da vidimo, evo ga ovdje, ovo je 22. Znači malo sam izmenio ramova, nekih 20-30% je promijenjeno, stavljeno novih. I evo, pogledajte, sve lepo ispropolisano, fino. I to je to. Evo sad, ne želim više da ih uznemiravam. Pčele su mirne, fine. Evo, bez dima ikakvog, bez ičega. Eto. Znači, ne želim više, kažem, da ih uznemiravam. Sada ću samo da ih malo utoplim i to je to. I ono što sam možda pričao već negde u nekom videu, znači vidite kakva je situacija što se tiče pčela. Ništa im nisam rotirao ramove da im ja nameštam gdje će im stajati hrana, da li levo, da li desno, da li ne znam, da podbacujem nešto ispoda. Što kažem, vidio sam da kolege podbacuju dole ispod, recimo prazan polunastavak, pa onda one hranu dignu gore i tako dalje. Ne kažem da je to pogrešno, to je sve u redu. One lepo fino očiste taj polunastavak ili čak nastavak, ali kažem, ja jednostavno imate posle spremno, da kažem, sad će na proleće. Međutim, ja kažem, ne radim tako na taj način. Ostavim pčelama dovoljno hrane, znači ovdje nekih 10-12 kg ima
čistog meda. Tako da zajednice su i više nego spremne. I sad u principu do proleća nema nikakvog diranja. Kažem, sada jedino kad se steknu vremenski uslovi odradit ću oksalnu i to je to. Kažem, ovo evo, sve to suvo, nema tu ništa da kažem nešto, tako da nemoj da pomisli neko da je to sad nešto buđavo ili šta već. Ali kažem, to bi trebalo odraditi, promeniti, ali jednostavno kraj sezone. Možda ću doneti od kuće neki ako budem imao zbeg rezervni i to je to. A ovaj lesonit promeniti. Evo, sad ćemo to da odradimo lagano. Samo da uzmem. Evo, znači to je to. Jednostavno obične novine. Ubace se ovako lepo, fino u zbeg. Čisto da se košnica utopli. Druga stvar, kod novina šta je dobro? Dobro je što one upijaju vlagu, tako da sva vlaga koja ovdje cirkuliše, ona će kroz ovu rupu na zbegu izaći gore i novine će prihvatiti. Ali kažem, i novine su za to da jednostavno služe da, eto, spreče koliko toliko neku gubitak toplote. Jer kao što je poznato, kako u kući, tako je i u košnici, toplota uglavnom ide na gore. Tako da nekad i na kući imaju se izolirani zidovi, ali u krovu nema izolacije i dosta bude hladno u kući, iako su izolovani zidovi sa 10 recimo stiroporom, dajem primjer. Ali kažem, ajde da ne idemo na neku drugu temu, pošto ja nisam stručnjak za građevinu, ali eto, to je neko, da kažem, poređenje sa ovom košnicom. I to je to, cela filozofija, znači nema tu šta, evo, vratit ćemo ovako fino. Sad kažem, danas sam odradio skoro sve tako košnice, pa sad ima tu negdje malo više novina, negdje malo manje, ali ništa, to nije neki problem. Iz prostog razloga, kada dođem sljedeći put u pčelinjak, ponesem lepo od kuće pa dodam samo ovdje, znači nema nekog dodatnog uznemiravanja pčela i kažem, sada ih više ne diram do tamo negdje do proleća. I sve je ostalo na njima. Ja sam odradio što je do mene. Kažem, još samo ide oksalna i to je to. I kao što sam rekao, nikakvo preturanje ramova, nikakvo premeštanje. Jednostavno, tako već 3-4 sezone radim i nemam nikakvih problema. Niti im ja nameštam gdje će im stajati med, gdje će im stajati polen, da im ja dodajem neki ram sa medom bliže pčelama. To se radi ukoliko je košnica malo, da kažem, slabija, pa je hrana ostala neka tamo u ćošku, a nema hrane bliže pčelama, onda prebaciti neki ram tu bliži i tako, ali kažem, treba to sve nadomestiti na vreme sa sirupom ukoliko nema dovoljno hrane i onda nema nikakvih problema. Jer pčele same sebi donesu gde žele gde im bude buduće klube i gde će im hrana biti najpristupačnija. Znači, mi ne znamo bolje od pčela sigurno gde treba da stoji hrana. I ranije sam tako kao početnik pokušavao ja da im nameštam hranu i da faktički pravim mesta njima gdje će one da se uhvate sa klubetom. I pravo da vam kažem, u preko 90% slučajeva ipak se one uhvate gdje one žele, a ne gdje sam ja mislio da će i gdje sam ja želeo. Tako da, kažem, i to je nepotreban posao, znači imate bez veze posao koji
jednostavno gubljenje vremena i kažem, eto, 3-4 sezona i više, možda i 5 i već tako radim i nikakvih problema, sve je u redu. Kažem, samo treba obezbediti na vreme ukoliko hvali, dati, obilno prihraniti i što kaže jedan kolega, Bog te veselio. I to je to. Znači jednostavno nema nikakvih problema. I kažem, bespotreban je posao, samo se gubi jednostavno vreme i opet na kraju rezultat je taj da pčele odluče gde žele da budu. Eto, danas je, kažem, lepo vreme, ali pčele su uglavnom u košnici, ne izlaze. Jednostavno i one su predosetile da se bliži možda neki hladniji talas i pravo da vam kažem, drago mi je da mnogo i ne izlaze iz jednostavnog razloga što je ovo neki period kada one već trebaju da budu možda i u čvrstom klubetu. E sad, na to ne možemo uticati. Evo još malo da snimim ovde ovako. Evo ovde je sve lepo, fino, pokošeno, spremno do proleća i sada već tu i ne buja, što kažu, više ova trava, tako da nemam problema narednih par meseci. Eto, to je to, kolege, za danas. Uživajte, pozdrav i medno.